Evo, iskoristili smo priliku da porazgovaramo i sa Milovanom Vesnićem o onome što nas čeka. Auto se sastavlja, bit će to sve u top formi na vreme. Upravo tako, mi smo završili ovu sezonu, evo, Rudi nas je okupio na ovom mestu da se malo ispričamo i ova neka završnica ove godine koja za nas nimalo nije bila lagana. Imali smo dosta posla, novi automobil nije išlo baš kako smo zamislili sve, dosta smo imali probleme sa automobilom, pa i na samom kraju ovaj udes koji je Rudi imao na ETCC-u u Belgiji. Ali idemo dalje, auto se već priprema za iduću godinu. Što se tiče cele ekipe, iskreno se nadam da će naš tim imati više takmičara u narednoj godini u različitim šampionatima. Evo, ti si ove godine i probao trke TCR šampionata da voziš. Bilo je kako je bilo, ali mene zanima tvoje mišljenje i ocena ovog šampionata. Šampionat je jako dobro osmišljen. Ja sam imao jako puno problema, previše sa automobilom, što ste i sami bili svedoci da vidite. Ima tu dosta nekih stvari što mi vozači znamo koje nam se nasviđaju unutar same organizacije, gde imaju favorizovani timovi, imaju oni koji nisu, i to onda daje lošu sliku celog šampionata, i to mi se ne sviđa jedino u tom šampionatu, što ovaj, ima dosta favorizovanih ekipa i odmah utiče na sam plasman svih takmičara. Pa ja se iskreno nadam da toga neće biti, i ako bude, neće biti u tolikoj meri, ali poučen iskustvom, imao sam dosta prilike da vozim takmičenja koja su bila pod FIM, gde nije bilo apsolutno takvih stvari, i iskreno se nadam da iduće godine da će se to iskoreniti i da ćemo biti svi isti i za sve će biti isti propis. Naravno, ekipa emisije AB Show će biti prisutna na svim trkama i naravno, shodno tome da je ekipa emisije AB Show zvanična ekipa TCR-a za ovo područje, pratit ćemo sve detalje, šta se dešava, i naravno informisati naše gledalce. A mene zanima, Mikice, CES tačka. Pa, CES verovatno će nam poslužiti u nekim fazama za testove, kao što je i ove godine nam služio prvenstveno za te svrhe, jeli... I on doživljava dosta ovaj teške dane, centralnoevropski šampionat, i sami ste svedoci da do pre 2-3 godine CES šampionat je bio dosta jači šampionat sa dosta više automobila, ali mi ćemo koristiti bukvalno svaki metar staze koji možemo da iskoristimo, a da nas to puno ne košta za testiranje. Evo, sa nama je i slavljenik, da kažemo slobodno, Rudi Pešović. Rudi, evo, toliko se priča o novoj sezoni, toliko se priča o prelasku iz VTC-a, ETC-a u TCR International i TCR Evropu. Verovatno tu možemo da očekujemo i tebe. Da krenemo baš od te priče. Pa eto, juče je došao dopis da TCR Evropa ide ove godine umesto ETTC-a i da se ETTC gasi. Čak šta više, ja sam tu imao i neki email koji sam dobio potvrdu direktno od Erik Neve da će se to spojiti. I planovi su nam da vozimo TCR Evropu sad kako stoje stvari. Planovi su nam, što znači da će i gospodin Vesnić i Rudi Pešović voziti dva različita automobila, tačnije dva ista automobila. A vrlo moguće, još je rano to potvrditi, ali vrlo moguće. Čak šta više, i Jakub je tu u nekoj priči, on je kupio TCR Hondu, TCR specifikacije, koju će isto Mikica Vesnić i njegov tim održavati, i verovatno ćemo i taj auto transportovati. Pa sad ne znamo tačno koji će automobili biti, ali tu smo u nekim planovima, dva ista automobila u TCR Evropi. Znači, očekuju se dva nova, odnosno jedan novi Audi i jedan sređen. Nažalost, ti si imao jedan peh na kraju sezone. Pa da, peh u Zolderu, razbio sam auto, s tim što smo planirali bili da vozimo i most, ali šteta kolika je napravljena, nije bilo solucije da se sredi auto dosle. To je bilo bukvalno dva vikenda iza. Dobro, Rudi, evo, mi smo imali priliku da jednu od tih ETCC trka ispratimo zajedno sa tobom, to je bila trka u Mađarskoj. Kaži mi, ti si do sada vozio CES trke. Kako ti sada izgleda ovaj ETCC šampionat? Pa, mnogo bolje, mnogo kompletniji, mnogo ispratljiviji, ozbiljniji šampionat nego šampionat koji smo vozili u CES-u. CES je se bukvalno
dosta ugasio i greškom nekom, kad su oni ubacili turbo automobili da se trkaju sa atmosferskim motorima, onda je dosta ljudi povuklo se iz toga, što je dovelo do negativnog rezultata za CES. Mene sada zanima, na kraju našeg razgovora, eto, rezimirali smo šta nam se sprema, šta će biti i kako će biti, ali kada stignu automobili, ako budu dva automobila po pretpostavci, hoćete li raditi prvo neke testove ili ćete pravo na CES trku da probate automobile ili pravo na trkalište pravo? Pa, ne znam, teško je reći zato što uvek postoje planovi za testiranje, a uvek kad dođe do trkačkog vikenda već mi kasnimo u svemu. Vrlo verovatno će biti prva trka CES vožena čisto za test automobila, a onda onako kako bude. Jer čisto ta Mađarska nam je reper, vozi se u šampionatu TCR-a i tu bi mogli da vidimo šta i kako. Jer prošle godine kad sam ja vozio ETTC na Mađarskoj i kad je Mikica vozio TCR, automobil nije mogao nikako da se našteluje i tek je posle, da kažemo, skapira na neke stvari na automobilu da se to podesi bolje. Kako si ti zadovoljan sa samim timom? Kako to sve funkcioniš? Pa funkcioniše dobro, mi smo uvek dobro funkcionisali, uvek se dobro slagali i nadamo se da će to i dalje biti tako. Sjetit ćemo se Mađarske i kada je došlo do pucanja amortizera, klinci su iz Mikicinog tima to završili neverovatno brzo, ti si bio spreman za trku i sve stiglo na vreme. Pa da, bukvalno šta je dobro, Audi, Volkswagen automobili imaju svoju pomoć direktno na stazi, imaju delove, sve moguće kupiti baš tu na licu mesta, u protivnosti, na primjer, Honda koja ne podržava, ili, na primjer, sad i Kia i Hyundai, Volkswagen ima svoj servisno vozilo tu na stazi, tako da možda dođemo do svakog dela koji nam treba i ne moramo da vučemo hrpu rezervnih delova s nama. Ništa, Rudi, srećno naredne sezone i nadam se da se vidimo na celoj seriji ovih trka. Ajde da napravimo.